Igrači fudbalskog kluba Borac 1926 igraće meč protiv Novajlije u Srpskoj ligi grupi Zapada ekipe Omladinac iz Zavlaća. Posle pobede u prvom kolu od 4-0 protiv tima Sport Freo na svom terenu, u taboru Čačana očekuju 3 boda i u sutrašnjoj utakmici. Biće teška utakmica, pre svega mislim, biće dosta i vrućine i sparno će biti, ali kao što ste vi rekli, lokalni je derbi, očekujem dosta publike, očekujem 3 boda naravno da ostanu kod nas ovde u Borcu, ali biće nam teško, pre svega jer, što ste rekli, ima dosta igrača koji su prošli Borčevu školu, želeće da se dokažu, da se pokažu, opet mi moramo da budemo na nivou i da probamo ove godine da budemo prvi na tabeli. Biće izuzetno teška liga, mislim, teža nego prošle godine, tu je i Loznica, FAP, Zlatibor, to su sve proverene iskusne ekipe koje su igrale viši rang i nama će biti zadovoljstvo da se borimo sa njima. Ekipa Zavlać je kvalitetna ekipa i znam koliko su uložili truda i da kažem i volje i energije da naprave solidnu ekipu za ovaj rang takmičenja. Nas očekuje zaista siguran sam teška utakmica u svakom smislu, jer ima sigurno tamo ima 7-8 igrača koji su ranije nosili Borčev dres, da kažem, i znaju, da kažem, i Borac i osjećaju i želeće sigurno da kažem imati neki motiv više da se dokažu. Što se nas tiče, svi smo spremni, svi su zdravi. Tako da očekujem jednu tešku utakmicu, ali opet kažem, znači s obzirom da Borac ima neke najviše ambicije, znači nadam se pobedi. Na putu do vrha i plasmana u viši rang takmičenja igrača fudbalskog kluba Borac 1926 očekuju brojni izazovi, zbog čega im je podrška publike od izuzetnog značaja. Želeo bih da se zahvalim ovom prilikom, prvo kolo zaista prijatna i lepa poseta i znam koliko mojim igračima znači kada ima, da kažem, više publike i znam koliko kada čuju aplauz, koliko im to daje neki motiv više. I siguran sam da će doći dosta publike dole u Zavlaće gledati utakmicu, ali opet što kažete, ovim putem pozivamo da bude što više publike i nadam se da će uživati u igri. Utakmica na stadionu u Zavlaću sutra počinje u 17 časova.